Pozdrav svima svetlima. Nastavljamo dalje snimanje. Jutros je bilo 5 stepeni. Juče ujutru 2 stepena. Ipak je iznad nula. Tajna Šambale deluje. Energija koja dolazi iz viših dimenzija uspeva da podigne temperaturu. Tako da biljke su sačuvane. Ono što je bitno, to je da temperatura počinje da raste još više. Sa 5 došla je na 8 stepeni. Sunce je izvor života, kao i voda. Jezerce i dalje se stvara. Od vode koja teče sa krova, otopljenja snega. Snega i dalje ima, ali vrlo malo. Vrlo malo. U tragovima. U tragovima. Voda. Naša sloboda. Pupoljci na jorgovanima. Malim jorgovanima. To su sadnice jorgovana. Potrebno je zaista podići svest i držati je stalno u budnom stanju. Biti budan. Budan i na javi, budan i u snu, jer u pravi stalno su budni. Svet prava, svet bogova, bića su božanstvena, uvek budna. Svet java je ovaj svet u kome ima raznih bića, od onih koja su veoma budna do onih koja veoma spavaju. Svet nava, svet snova, u kome bića, neka su i dalje budna, a neka samo spavaju. A neka su povremeno budna, a neka povremeno spavaju. Povremeno budnost, povremena budnost, povremeno spavanje. Cilj života je duhovni razvoj do najviših dimenzija. Usavršavanje sebe, okoline, dostizanje beskraja u prostoru i večnosti u vremenu. Sunce, belo-zlatna energija, 12. i 11. dimenzija. Trešnja, tu je trešnja, da, počinje da cveta, prošla je sve te faze izazova, temperature koja je bila na granici 2 plus 2 plus 1, 0, prošlo je. Treba duboko da se zamislite i da svaki dan ponavljate u sebi rečenicu, to jest mudar savet. Kakve misli, takva klima. Može da bude i toplo, ne mora da bude zima. Ali zima dolazi od negativnih misli, od tamnih misli. Zima nije prirodno godišnje doba. Zima je iznuđeno, nametnuto godišnje doba. Sneg, led i zima su nastali pod uticajem negativnih davno u prošlosti. Da, baš tako. To je tamnih. I zato budite u svetlu stalno. Osvetljavajte sebe unutra, osvetljavajte sebe spolja, oko sebe, osvetljavajte svoju auru, svoju kuću, svoju prirodu. Osvetljavajte ljude oko sebe. Budite svetlo sveta. Što bi rekao Hrist. Budite svetlo sveta. Svetlo. Tu su i cvetovi jabuke.
divota života. Nema više snega, nestao je. Maslačak. Veoma lekovit. Zelje, takođe. Dudovi. Ovo je moj rajski dud, koji ima već skoro 8 godina. Još malo pa punih 8 godina. Da. Daljini. Vide se brda bez snega. Sve je počelo da lista. Proleće postepeno dolazi. Zato iskoristite ovo vreme da se, ovo je Tesla House, ovo je jela, iskoristite ovo vreme i svako vreme za duhovni razvoj. Od 0 do 24H. Budite u visokim vibracijama. Pozdrav svima, svetlima. Do narednog videa. Vaš Tesla R. Tačkica, kosmička mačkica. Čitajte između redova. Budite mudri.